Dobar dan, dobrodošli u emisiju Uz jutarnju kafu. Evo, moj gost i ja i vaš gost i ja pijemo već, crkućemo tu kaficu i svašta smo pričali, preturali po ovim temama. Ne znamo prosto odakle da krenemo, ali pre svega dobro dan, dobrodošao. Dobar dan i vama i dragim gledalcima. Eto. Jesu, dragi su. Pa, mislim, publika vam je nešto, kao što ste i vi dobro vojitelji. Znači, obostrano, izvanredno. Izvanredno, dakle, ja se hvalim svojim gledalcima, bez obzira gde su. Posebno, moram da kažem, juče se mi se dogodilo to da sam s jednom gospođom, bili smo zajedno, izgleda, na istom pregledu, neka endokrina, pa nešto smo merili šećer, koja prilazi i pozdravi me onako srdečno i kaže nešto da vas pozdravim, rekao vi meni da zadovoljstvo, odakle ste, iz Doboja. I onda smo se tu malo ispričali i kažem vam, eto, ja kažem, i kad se sretnemo ovako negde na ulici ili u nekom drugom gradu, strašno mi je važno da smo zajedno, da pričamo otvoreno o svemu. Vi znate da svako ima pravo na sopstveno mišljenje, nećemo nikoga da vređemo i nećemo nikom da to sopstveno mišljenje naturamo bilo kome. Imamo pravo da kažemo konačno šta mislimo i svega ovog što nas okružuje. A svašta nas nešto okružuje, pa da, dakle, da krenemo. Da krenemo možda od toga o čemu se jutro zbruji, a to je na svim mestima Hrvati su stopirali približavanja, i tako da to formulišem, Srbije Evropskoj uniji. Mislim da mi jako mnogo grešimo što brujimo o tome. Mi pridajemo značaj muvi, pravimo od nje slona. Hrvatska nije faktor koji može blokirati Srbiju. Hrvatska je mala periferna zemlja na obodima Evropske unije i kada jedna Nemačka ili Francuska nešto reši, Hrvatska dobije šamar. Sjećate se onog carinskog rata sa Hrvatskom prošle godine, kada je Hrvatska blokirala Srbiju, optužujući nas što ima problem s migrantima, a mi smo imali još veći. Da. I kada smo preduzeli kontramere, poručilo nam je, vi ste sad uveli sankcije Europskoj uniji, vidjet ćete šta će nam se desiti. Šta se desilo? Pa Hrvati su dobili batine od svojih zaštitnika. Jer oni ne treba zaborave kojim je stvorio zemlju. Genscher i nemačka ekipa je napravila tu Hrvatsku, a kada stranci naprave državu, to je marionetska država. Mi smo ovdje u Srbiji danas okupirani, ali mi ipak imamo neku samostalnost. Oni nemaju nikakvu samostalnost. Da. Ma nikakvu, kad im podviknu, oni to moraju da rade. A znate, danas Evropskoj uniji više treba Srbija nego Srbija Evropska unija. Pogledajte u Evropskoj uniji koliko je jak pokret euroskeptika. Desnica i levica izrazito nastrojene antiskeptičke stranke jačaju. I Evropskoj uniji treba da neko želi da ulazi u Evropsku uniju, jer tako dobiju potvrdu da vrede. I kažu svojim građanima, evo vidite, mislim, Srbija, Bosna i Hercegovina, Crna Gora i tako dalje, čekaju na kapiji da uđu, a vi hoćete napolje. To im je potvrda smisla Evropske unije. Zamislite sada kada bi odbacili najveću zemlju regiona Srbiju, oterali je, pa sebi bi napravili veliku štetu. Tako da Hrvatska to što radi, to je pas laje, vetar nosi. Oni to rade zbog svoje javnosti. Hrvatska vlada loše stoji, tamo su previranja, jedva su skupili većinu, ne znaju da li će opstati. I šta onda u takvim okolnostima radite da bi digli rejting? Pa pljujete Srbe. To narod tamo voli. I to je formula. Oni sad malo pljuju po Srbiji, kao oni nas blokiraju. Ja lično ne bi imao ništa protiv da nas blokiraju, jer nisam, ja spadam među euroskeptike. Ali sad govorimo o nekoj državnoj politici Srbije. Oni pokušavaju samo da predstave stvar kao da su ozbiljan faktor i tako da profitiraju kod sopstvene javnosti. Mi ne treba da nasjedimo na tu igru. Mi treba to da ignorišemo. Da se pravimo ko se ništa ne dešava. Neka nebitna Hrvatska nešto priča, šta se nas to tiče. To je kao da Uganda priča da će Srbija ući u Evropsku uniju ili ne. Ako ste rekli da ste euroskeptik, onda gde niste skeptik? Znate, ja sam euroskeptik, ali na jedan funkcionalan način. Ja ne mislim da mi treba da odbacimo saradnju sa Evropskom unijom, pa čak izvestan nivo eurointegracija. Ne možemo, opkoljeni smo Evropskom unijom, već 15 godina se sve radi u cilju eurointegracija, usmeren nam je tamo izvoz, financijski tokovi su usmereni ka Evropskoj uniji, ali mi treba tražimo status pridružene članice. Na primjer, kakav ima Norveška ili Švajcarska. U 90% stvari ste član Evropske unije, ali niste u svemu. Na primjer, niste u domenu spoljnih poslova. Da ne bi sutra morali da dođemo u situaciju da kvarimo odnose s Rusijom. Imate tu mogućnost da budete maltene član, ali ne u potpunosti. Ja ne znam zašto mi to ne pokušavamo. Neki bi rekli, pa onda nemate ni fondove za sve. Pa i ovako nećemo imati fondove. Vidite Bugarsku, jel ima fondove? Nema. Jel ima Rumunija? Ima mnogo manje nego što su nekad imale zapadne zemlje, istočno evropske zemlje koje su se prebacivali u taj zapadni tabor. Znači, u takvim okolnostima mi treba selektivno da izmerimo šta nam se više isplati. Da li da zadržimo
specijalne odnose s Rusijom, a ja sam uveren da su oni za nas od prvorazrednog interesa. Imamo aranžman bescarinski koji još nismo ni iskoristili s 5%. Kad bi ga iskoristili kako valja, samo na tome bi mogli da pravimo ogroman profit. Ne treba to žrtvovati zbog evrointegracije. Opet, ne treba ni odbaciti saradnju s Evropskom unijom. Treba stajati za noge. Dobro, nismo tu na nekom takvom putu. Jesmo u domenu bezbednosne politike, kad se radi o vojnim integracijama, vojno-političkim, ali kad se radi o svemu onome što spada u ekonomsko-političku sferu, znači vojno-političku sferu stavljamo na stranu, tu i balansiramo, ali u toj ekonomsko-političkoj sferi težimo previše evrointegracija. Mislim da to treba malo smanjiti. Hajde sada vi, izvolite. Halo? Dan, našo. Dobar dan. Žarko Rošević opet. Javio sam se odavno, pa ne mogu da vas dobijem. Izvolite. Prve svega danas su blagovesti, pa vam želim srećan praznik. E, sad, sačekajte sekund, sačekajte, molim vas. Sačekajte, molim vas, zato što i ja to želim vama da čestitam. Praznik blagovesti je jedan od 12 najvećih hrišćanskih praznika, tako koji se slavi u znak sećanja na blagu vest, kada je prema crkvenom učenju Arhangel Gavrilo objavio Bogorodici da je Duh Sveti baš nju odabrao da bude majka Isusu Hristu. I znate šta je, ja sad naravno čestitam, evo, oboje nas, i moji gosti, ja, i Draže, ja, čestitamo svima koji danas to slave, naravno svim vernicima pravoslavnim, ali po narodnom običaju, ovo je meni vrlo interesantno, na blagovesti se ustaje rano čak i pre ponoći. Jeste znali to? Ili barem u praskozorje, a dan je počinjao pesmom Devojačkom. Jeste to znali? Tačno. E, da, ali ja sam pokušao jutros u praskozorje da probodim devojke koje imam u kući, da pevaju... Isti problem. Pa sam... Ne mogu da vam opišem na što ta pesma ličila. Eto tako. Recite sada, hvala vam što ste me podsjetili, spremio sam naravno tu čestitku, ali smo odmah krenuli nekako da pričamo. Naš gost putuje, ide na aerodrom. Poslije mu ga pitati, hoće da kaže gde putuje, ali u svakom slučaju smo požurili. Hvala vam na podsjećenju. Hvala što ste to razmišljali, nisam ništa loše mislio. Naravno. Blaga vest znači da je čovjek smiren, da je duhovno jak, da je nešto, da je duhovno i... Ono što našim takozvanim političarima, ne mogu kažem za sve, fali, to je blaženost i smirenost. Oni nemaju duh smirenosti, nemaju duh razuma koji treba da se spusti na zemlju i da razmišlja o zemaljski, o svom narodu, a ne o nečemu, da li ćemo tamo, da li ćemo ovamo. To dolazi posle. E, jedan vas je gospodin ili brat, da kažem, naš Srbin, pitao jednom prilikom kada je bilo o našem velikom naučniku, od pašnjaka pa do... Pupinu. Pupinu, tačno. Pitao vas je nešto što ili niste znali, što može da se desi, a i gospodin možda nije znala, nešto je pitao, želeo je odgovor, nije ništa odgovoreno, tad sam se javljao. Mihajlo iz Volovske Pupin je jedan od velikih Srba, ali ima veze s ovim što pričamo sada, baš sa politikom, kada smo mi imali elitu koja je mislila o svom narodu. On je tada jedan od osnivača, nije mogao sam da osnuje, jedan od osnivača velike srpske narodne odbrane. To su kasnije to zloupotrebili, pa su to prozvali da je to četnička organizacija, što je jedna budalaština, jer on je to čovjek pravio u oči Prvog svjetskog rata da bi okupio mladež, da šalje ovamo i tako isto. A sam mi recite, šta je poenta ove vaše priče? Poenta je u tome, u jednoj smirenosti, da mi smirenosti duhom mora da razmišljamo i o svom narodu. E, dobro. Hvala vam puno, pošto imamo još puno uključenja, hvala vam što ste ovo spakovali tako kratko. I čućemo se naravno ponovo i hvala vam što smo zajedno, evo, nas trojica čestitali blagovesti svim pravoslavnim vernicima i mislim da je to sve bilo nekako lepo spakovano. Što se tiče smirenosti, da li i kome možda preciznije pitanje, fali ta vrsta smirenosti kad je naš politički establishment u pitanju? Znate, smirenost je širok pojam
i teško je reći u politici šta sve smirenost možda znači. Ono što bi ja rekao, polazeći od ovoga, da našoj političkoj eliti fali u velikoj meri duh nacionalnog pragmatizma. I on proizilazi iz smirenosti shvaćene kao potencijal za racionalno promišljenje o nacionalnim potrebama. Naša elita je pragmatična, ali vrlo često lično partijski gleda svoja posla. Ali fali nam nacionalnog pragmatizma, da se nacionalno stavlja u prvi plan i da se za to svim sredstvima borimo. To nam fali iz više razloga. Jedan je ta, kao što sam rekao, zaokupljenost ličnim interesima. Ali još važnije od toga, nasljeđe tog nesrećnog jugoslovenstva. Mi do danas ne znamo u punoj meri šta smo, mnogi u Srbiji. U našoj Republici Srpskoj, zbog svega što se desilo agresije na srpski narod zapadno od Drine, narod se pročistio od toga. Danas u Srbiji u punoj meri Srbi. Mnogo manje je tog jugoslovenskog taloga. U Srbiji ga ima mnogo više. Ovde kad pričate s ljudima, mnogi brinu brigu regiona i pričaju kao otprilike da tražimo rješenja dobra i za Sloveniju i za Hrvatsku. Šta se to nas tiče? Mi treba budemo ljudi u nekom hrišćanskom smislu kao prema pojedincima, ali onda smo takvi i prema ljudima u Finskoj i prema onima u Burundiju, kao i prema regionu, ali ne doživljavamo region kao neku specijalnu vrednost. Jugoslavija ne postoji, jugoslovenstvo ne postoji, za nas je bitno samo srpstvo i srpski interesi. Dok to ne shvatimo, često ćemo praviti nepotrebne greške. Ja, koji na to gospodin mislio, potpuno se slažem. Pretpostavljam da je na to mislio, idemo dalje sa pričom. Ide priča sada da ruski helikopteri u junu stižu u Beograd i vezano za tu priču vidjet ćemo još nekoliko tema, odnosno čućemo još nekoliko tema u tom smislu, saradnje sa Rusima u tom smislu, a ide i vest da su Rusi spremni i da se tu nešto dogovaraju sa predsjedništvom, odnosno sa Dodikom, da naprave neki centar za hitne slučajeve i tako dalje intervencije u Republici Srpskoj. I o tome se priča ovih dana, ali ajmo sad prvo da vidimo šta se to događa u hangaru, jednom od hangara na Batajnici, odnosno gde je bio naš premijer. Pogledamo taj izveštaj naše Tiće iz naše redakcije. Srbija će nastaviti da se takmiči sa neuporedivo razvijenim zemljama kako bi mogla da zaštiti svoju teritoriju, poručio je premijer Aleksandar Vučić, koji je prisustvovao otvaranju novog hangara na vojnom aerodromu Batajnica za potrebe ratnog vazduhoplovstva i protivvazdušne odbrane i promociji modernog naoružanja proizvedenog u Srbiji. Vučić je rekao da je u toku prijem dva ruska helikoptera Mi-17 koji će stići u Srbiju početkom juna. Odvraćanje bilo koga od potencijalnog napada na našu zemlju je cilj Vojske Srbije i zadatak koji moramo da obavljamo u svakom trenutku, poručio je premijer. Ovo je pokazivanje našeg znanja i pokazivanje koliko imamo dobrih stručnjaka, koliko imamo dobrih inženjera i koliko toga u Srbiji može da se uradi sa mnogo manje novca i za mnogo manje novac nego što se to radi u mnogim drugim zemljama. Još jedan put čestitam svim našim stručnjacima, svim divnim ljudima koji za neuporedivo manji novac daju mnogo svojoj zemlji i verujem da ćemo nastaviti i moći da se takmičimo i sa neuporedivo razvijenim zemljama od nas da bismo uvek mogli da zaštitimo svoj narod i svoju teritoriju. Premijer je rekao da je Srbija mnogo radila na raketnim sistemima, na vođenim raketama, imajući u vidu činjenicu da pratimo šta se u regionu zbiva i kako se neke zemlje naoružavaju. Novi hangar izgrađen je na mestu hangara koji je porušen za vreme bombardovanja 1999. godine, a namenjen je za smeštaj lake avijacije, odnosno održavanje aviona tipa Lasta i helikoptera tipa Mi-17 i Gazela. Posle obilaska novog hangara, premijer se osvrnuo i na prodaju Železare Smederevo kineskoj kompaniji Hestil. On je izjavio da očekuju da će ugovor o prodaji biti potpisan za nekoliko dana, kao i da Evropska unija neće imati primedbi na ugovorene uslove prodaje. To su ogromne investicije, dakle i ako sve prođe kako treba, trebalo bi da bude investicija od gotovo 980 miliona dolara za dve godine, 60% u prvoj godini, 40% u drugoj godini. To je, kako bih vam rekao, za nas ili što bi deca govorila, san snova. I zato sam ja ovako, kao što vidite, veoma radostan, pomalo i ushićen, ali i dalje čekam dok ne stavimo taj potpis. Kada budemo stavili taj potpis, onda mogu da idem na odmor.
Istovremeno, premijer je potvrdio da će 12. marta posjetiti Sarajevo, gdje će imati odvojene sastanke sa predsjedavajućim predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakirom Izetbegovićem, kao i sa srpskim i hrvatskim članom predsjedništva Mladenom Ivanićem i Draganom Čovićem. Premijer je komentarisao i aferu Panama papiri u kojoj se pominje 18 biznismena iz Srbije. Kako kaže, nadležni organi provjerit će svaki slučaj koji ima veze sa Srbijom kako bi se vidjelo da li je država na bilo koji način oštećena. Vučić je rekao da se nikome ne sme dozvoliti utaja poreza. Naravno da to ne sme i da to nije dobro, prije svega za državu, a nije dobro ni za te što to rade, na kraju krajeva uvijek dolijeju, kad tad. Neko se javlja da čujemo ko, molim vas samo ovog puta, ima puno poziva da to bude što sažetije, što kraće, izvolite. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Poštovanje za vas i vaše goste. Izvolite. Ako bi mogao jedan mali osvrt ili komentar na Dušana iz Novog Sada, na njegove aktivnosti koje deluju u Novom Sadu, koji vrti oko prsta Vladimira Đukanovića na televiziji Kopernikus, na primjer njegov borbeni duh, ako može da prokomentariše, što je poveo kampanju protiv divlje deponije koje je tu ostavio Vučević, gradonačelnik u Novom Sadu, i taj borbeni duh, kako je on uspeo to sve da iznese, da skloni tu divlju deponiju, da oslobodi, da kupači mogu lepo da se kupaju na kamenjaru, i to što on kao u organizaciji Crveni đavoli Dušan, uskoro će biti penzioner, a nalazi se u tim Crvenim đavolim organizaciji, kako se bori uvek... Gospodine, koji Dušan? Pa Dušan koji se bori za istinu, znači uvijek se bori za istinu, ne protiv, nego bori se... Ima li prezime taj Dušan? Bori se postom, molitvom, ali kad ne može više, on se bori mačem. I zaista taj borbeni njegov duh, znači pogledajte samo Vladimira Đukanovića. A imao bi jedno pitanje, da li, na primjer, ima nekih informacija da na snazi naroda na displeju može aplikacija da se napravi, da je to u stvari emisija za retardirane slušalce. Dobro, hvala vam puno. Hvala vam puno, ništa vas nisam razumio. Eto, me neko sad stavi predstavljački vod da kaže, Nenade, šta ovaj čovjek rekao, ako ne budeš znao pucamo, pucajte odmah. Znate, ja isto nisam... Ne znam šta ste htjeli da kažete. Do kraja razumio, vjerojatno ne poznajem dovoljnu situaciju u Novom Sadu, ali ono što mogu da primetim u Novom Sadu, koji je relativno, ipak i zbog medije često idem, Novi Sad nekako se postepeno sređuje. Vidi se napredak. Mislim da gradonačelnik Vučević, koji je pomenut, dosta dobro vodi Novi Sad. Pomenut? Pomenut je u kontekstu neke deponije, ali nisam shvatio o čemu se tačno radi, ali ono što svakako mogu da kažem, koliko ja vidim, da on dobro vodi Novi Sad. Ja još jednom samo uputstvo za upotrebu. Gledaju nas ljudi globalno. Gledaju nas od Perta do Kalgarija. Gledaju nas tamo, ceo svet, ko zna gde su sad sve naši gledalci. Molim vas, budite određeniji kad pričate o nekim lokalnim stvarima, jer zamislite sad da neko krene priča o svom budžaku negde u Ohaju. Mi nemamo pojma o čemu se radi. Ajde da budemo precizni i koncizni, da znamo o čemu se radi. To nam je mnogo važno da bismo shvatili svi. Evo, ja ne znam koliko smo nas dvojica uspeli iz ovoga da izvučemo. Pa ja moram priznati, nisam mnogo. Idemo dalje. Ajde još jedno uključenje, pa ćemo malo da komentarišemo što smo videli kad je Baternica u pitanju. Izvolite sada vi. Dobar dan. Izvolite. Dobar dan, me čujete? Dobar dan, izvolite. Ja se zovem Saša, ja zovem od Paraćin. Ja ovdje živim sad zadnjih 3 godine. Ja sam živao u Australiji 40 godine, pa sam se vratio. Paraćin. Ja sam zvao pre godinu dana. Pa sam izvolite, sada ste, eto, to je sporo. Čudo da se može potrošiti tolike pare sad za, izvini, sto mane srpski, baš nije baš najbolje. Sve se razumije. Za ove avioni. Pa ide da vidite bolnice ovde u Srbiju, kako su bolnice, kako su škole propale, tu treba se troši pare. Aha. Ne da se brani, neće niko nas da napadne sad. Mislite? Moment. Jeste ubeđeni u to? Ubeđen sam to. Da ćemo da budemo ostavljeni na miru, mi baš ovakvi kakvi smo sa u okruženju kakvom smo, da ćemo da budemo uvek bezbedni i bezbrižni. Ja mislim ako stanemo da budemo unutra, to je bitno sad moment. Znači da se više pare preusmere, recimo, u izgradnju bolnica ili sanacije postojećih, nego da se troše pare na oružje, avione i tako dalje. Ste to hteli? Ja mislim, tu se ne treba troši pare, što momenat treba, ako si ti bolestan, moja žena je bila bolestna, otišao u bolnicu u Paraćin. Ona je od Urugvaja do Australije. Ona je pala kad je videla kakva ta bolnica. E, da znate da ste u pravu.
ja kažem o tome, drugo, treba da se radi biznis sa mnogo države. Dobro. Nego da idemo da se guramo za Evropu, nego da se guramo za Rusiju. Mnogo narod ovde se gura, hoće Evropu, hoće živi Hollywood život, taj život ne postoji. Dobro. Hvala vam puno što ste se javili, puno pozdrava Paraćinu i okolini i vama posebno, naravno, vašoj supruzi. Sad ćemo malo da čujemo vas. Znate, što se tiče potrebe se ulože više u zdravstvo, ja se slažem, znate, u sve treba uložiti, sve nam je zapušteno u ovoj zemlji, a s druge strane smo siromašni i to je kao po onoj narodnoj izreci, sečite uši da nešto krpite. I onda na sve strane se otvaraju rupe, mi te rupe krpimo, plašim se da će to tako da traje, ali i odbrana je bitna. Postoji ona izreka, ko ne hrani svoju vojsku, hranit će tuđu. Pogledajte, mala Hrvatska kako se naoružava. Ajde još jedno to. Ko ne hrani svoju vojsku, hranit će tuđu. Znate, a ne verujem kad nam dođe tuđa vojska da će nam bolnice biti bolje, bit će nam sve gore. Zato ne treba zaboraviti da u vojsku skoro ništa 20 godina nije uloženo. Imamo avijaciju iz 80. godina, najbolji avioni, a ono obično ostalo je i starije. Protivvazdušna odbrana slično, 70. godine. Mislim da nam je najmoderniji tenk proizveden, ne znam, 90. godine. Ukratko, i ta vojska nešto mora da dobije, jer bez nje ne verujem da će nam biti bolje. Ništa ne možemo mi da postignemo ako nismo zemlja koju koliko toliko respektuju, makar u regionu. Znate, ako moramo da slušamo naređenja od Amerike ili Nemačke, ili bar da pravimo kompromis sa njihovom voljom, ne moramo valjda da slušamo Zagreb ili Tiranu. A da ne bi njih došli u situaciju da slušamo, moramo ipak neku vojsku da imamo. Tačno tako. Ajmo sada brzo da se vratimo na ono što se dogodilo. Pa ne tako davno, pre desetak dana ili već nešto manje, presuda koja je ovako poprilično uzburkala regionalnu publiku, ljude u regionu, a to je presuda Vojislavu Šešelju, oslobađajuća presuda. Bilo je čak i odmah i pitanje da li će se Bramerc žaliti, neće, da, sad je odlučio da hoće. Kako vi vidite to? Znate, prvo rekao bih nešto, koliko smo mi Srbi oboleli od nacionalnog mazohizma. Mi pričamo o tome kakva je reakcija zbog oslobađajuće presude Šešelju, kako region reaguje, a mi, mesto da reagujemo mnogo burnije zbog osuđujuće presude Karadžiću. Jer Karadžić je živi simbol srpske borbe 90-ih protiv istih onih koji danas ugrožavaju Evropu. Pa ovi što su jurišali na Republiku Srpsku i probali da zatru srpski narod zapadno od Drine, to su ti isti koji danas podmeću bombe po Briselu i prave haos. Znači, imesto da Evropa to sagleda, ona i dalje slepo... Ona kazni Karadžića 40 godina. Kazni Karadžića 40 godina da bi opravdavala svoje greške, da bi našla izgovor za to što je vodila pogrešnu politiku, politiku koja je i dovela do toga da se dolije ulje na vatru i da danas imamo islamističku agresiju terorističkim sredstvima na Evropu. I mi imesto tome da pričamo, da cičimo, da protestujemo, da čitavom svetu objašnjavamo, upozoravamo, mi nekako ćutimo i sad diskutujemo kako će naše komšije da reaguju što je Šešelj oslobođen. Pa trebao je da bude oslobođen, kao što je trebao i Karadžić da bude oslobođen. Pa dobro, da li je sad to neki politički gaf? Da se sada upravo na jedan način skrene pažnja. Mislim da u jednoj velikoj meri jeste. Znači da tribunal prvo te priče, jedno veće je odlučilo ovako, drugo onako, tu se ništa ne radi personalno. Tribunal je geopolitički instrument Zapada. Oni koji ih plaćaju, ti odlučuju šta će oni da rade. Znači ti zapadni centri moći su odlučili da Šešelj bude oslobođen. On i treba da bude oslobođen, ali nije oslobođen što treba da bude. Jer nije trebao da bude ni 11-12 godina u zatvoru. Pa je bio. Sad su ga oslobodili da bi nekako pokazali, eto je tribunal radi objektivno. Najvažnije je bilo da osude Karadžića, koji je najviši srpski političar u Hagu posle smrti Miloševića i koji je simbol srpske oslobodilačke borbe iz 90-ih. Osudom Karadžiću, oni šalju poruku da mi nismo bili u pravu. Oslobađanjem Šešelja šalju poruku da su oni kao ipak pravno utemeljen tribunal. Mislim, to su sve gluposti. Da čujemo vas, izvolite. Halo. Halo. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Evo, gledam redovno vašu emisiju i sviđa mi se. Ja zovem iz Stare Pazove. Izvolite. Da li možemo malo da polemišemo u nekom prethodnom uredu ovo za Šešelja? Tu se apsolutno slažem što je gospodin Anđelković izjavio. Hteo sam samo nešto u vezi ulaganja u zdravstvo, školstvo i vojsku. Ajde. Evo ovako, apsolutno se slažem sa ovom starom našom, ko ne rani svoju vojsku, ranit će tuđu, a to je gora solucija.
normalno. Međutim, mi tu treba imati meru u odnosu normalno na, na kolike, kolike su mogućnosti zemlje. Ali me zanima ovako, ja sam na nesreću svoju bio bolestan, pa sam bio u bolnici, pa sam vidio i žali Bože, svaka čast našim, kako bi rekao, osoblju, lekarima i sestrama, oni su fantastični, ali su ovi uslovi materijalni tragični, u to treba ulaziti. A samo šta sam teo, kao juče sam išao još nešto što je među unutrašnje, išao sam za Beograd. I na ulazu u Beograd je bilo kao prepad, kao da je blokada sa punktovima gde su se ubacivale kese sa hemijskim olovkama, kese, torbama i ove. Zanima me šta je sa tim parama. Da li treba ulagati u političare, da li treba u propagandu, da li treba u ne znam šta, a ne ulagati u bolnice. Pa me zanima šta gospodin Anđelković kao funkcioner jedne od stranaka misli u tom smislu, zašto se taj novac ne preusmeri. Ja se slažem, vi pričajte ovdje, nemojte da delite i da kupujete na sitno, ružno izgleda, a da je taj novac iskorišćen za bolnice, svi bi vam bili zahvalni. Hvala vam i prijatno. Hvala vama, pozdrav Staroj Pazovi. Moram odmah kažem da ja ne da nisam funkcioner, nego nikad nisam bio član ni jedne stranke. E tako, potpuno. Znači, evo, u 45 godina nisam nikad bio član ni jedne stranke. Valjda ljudi imaju naviku kad neko gledaju u medijima da polaze od toga da je u nekoj partiji, a ja stvarno nisam. To je odgovor na to pitanje. A kako komentarišete ovo da, da je to te pare od ovog promo materijala? Znate, predizborna je kampanja. Logično je da partije u toj kampanji pokušavaju da dobiju na sve moguće načine glasove. To isto kao kad bi rekli sad nekome, znaš, ti se baviš biznisom, ali daj deo novca od svog biznisa za kupovinu opreme za bolnice. Pa čovjek se bavi svojim biznisom, on može ili ne mora da da, tako i stranke. Ja lično mislim da društvo treba odgovornije se ponaša i prema zdravstvu kao instituciji i prema prosveti. I da svakako političari moraju više tome da posvete pažnje. Ali ne možete od njih očekivati da tokom kampanje se odreknu svega onoga što im donosi glasove. Naprosto njihovo je posao to. Posle zahteva da u Sandžak dođu snage Ujedinjenih nacija, predsjednik stranke Demokratske akcije Sandžaka Sulejman Ugljanin upozorava da je, ako se nastavi sa ovakvim odnosom prema Bošnjacima, i rat blizu. Znate, to su gluposti koje nemaju nikakav značaj. Ja samo kažem. Ugljanin je potpuno marginalizovan. S jedne strane ima Rasima Ljajića koji ima veću podršku od njega danas u Raškoj oblasti ili kako se drugačije kaže Sandžaku, koji vodi politiku vrlo odmerenu integracije Bošnjaka u srpsko društvo. I toga ljudi vide korist. Sigurno klinički centar u Beogradu je u boljem stanju nego u Novom Pazaru, mnogo im je lakše da dođu sad u Beograd. Mnogo lakše im je da posluju širom Srbije. Stvorena je atmosfera, mnogo tolerantija, deca im se školuju u Beogradu. I u takvim okolnostima Rasim Ljajić i politika koju vodi triumfuje nad onim što radi Ugljanin. Opet, Ugljaninu se u proces ubacuje sad Zukurlić, koji nastupa sa jedne vrlo radikalne nacionalno-verske pozicije i otima mu i tu vrstu glasova. I sad je on negdje ostao u sredini. Šta mu ostalo drugo nego da radikalizuje biračko telo svoje, da počne da priča gluposti o ratu, o ugrožavanju Bošnjaka, internacionalizaciji. To isto kao što rade Hrvati sa tim svojim nakaradnim stavima o blokadi evrointegracije Srbije. Kao oni će blokiraju evrointegracije, ne mogu. Tako ni Ugljanin ovo što priča ne može. To je, kao što sam već jednom rekao, pas laje vetar nosi. Za izbore iznese malo jače tvrdnje, dobije koji glas, poslije to sve da zaboravi. I bliže se ti izbori kad smo kod izbora. Kako vidite sad u ovom trenutku, kako izgleda to? Kampanja je relativno tiha, znate, nemamo mnogo žešću u kampanju. Kampanja, ja sam mislio, će biti žešća. Evidentno, nemaju para. Stranke od opozicionih do vladajuće nemaju ono koliko su ranije imali. Verovatno, očekivati je da zadnje dve nedelje budu žešće. Da se sve karte bace tada na stop. Ali ne mislim da će kampanja biti posebno prljava kao što se očekivalo u početku. Ispucan je potencijal za to. Zadnje dve nedelje će biti pojačanih udaraca, ali neće to poprimiti one razmere kakve, na primjer, imala kampanja u Francuskoj ili kakve sad ima kampanja u Americi. To su u istinu totalno crne kampanje. Naša je još spram njihovih vrlo fina. Da li će premijer Vučić moći u nastavku da ponovo samostalno formira ili barem sa onima s kojima želi formira vladu? Da se ne dovodi to u pitanje. Ono što je, znate, on će dobiti sigurno tu negdje oko 50% glasova, što će biti dovoljno da ima, čak i da dobije 48-49 zbog preraspodela onih koji ne pređu cenzus njihovih glasova, to će biti dovoljno da ima većinu u parlamentu. Ali ne verujem da će imati onakvu većinu kao prošli put. Prošli put je skoro 20% glasova podeljeno, jer DSS, G17, LDP nisu prešli cenzus.
i 20% glasova se po Dontonovom sistemu prelilo većim delom najjačoj partiji, pa tako SNS sa svojom koalicijom ima sad skoro 160 mesta u parlamentu. Posle narednih izbora mislim da se to neće desiti, imaće manje mesta u parlamentu, ali neće dobiti manje glasova, možda čak više i dobiju glasova nego prošli put. Ali to će svakako biti dovoljno da se formira vlada, ali opet Vučić će sigurno težiti formiranju šire koalicije, gde će biti neki faktor, je to verovatno je pre svega SPS, koji nisu sada, koji nisu s njim u predizbornoj koaliciji, ali je ih isprobao već kao koalicijone partnere. Tako da u tokom kampanje sigurno ima malih prepucavanja između SPS-a i SNS-a, logično je da se to dešava, svakako će da uzme više glasova. Kad se završi kampanja, onda će sesti i dogovarati se oko vlade. Mislim da vlada će biti slična kakva je sada. Stokurom, na primjer, partija Nenada Popovića bit će u vladi, koliko znam, Nenad Popović će biti zadužen za odnose sa Rusijom, što je jako dobro, jer on kao biznismen s velikim iskustvom u Rusiji može bitno da unapredi taj sektor. Zadržat ćemo se kod Rusije, ali prethodno da vidimo ko se javlja. Izvolite. Dobar dan, pozdravljam gosta i pozdravljam Nešu. Izvolite. Juče sam bio na jednom protestu penzionera koji su ogorčeni na trgu Pašća govorili o izjavi onog samozvanog predsjednika udruženja PUPS-a, onaj što preti da će penzioni fond da biti ukinut ako on izgubi. Ako Kajte on izgubi, taj penzioni invalid, on je invalid od 40 godina u invalidskoj penziji, a obavlja posao. I ne znam dokle će paranoška familija Krkobabić da vlada. Pa tako kažite konkretno da čujemo o kome pričate. Eto, pričam o predsjedniku PUPS-a. Ime i prezime. Znate ko je predsjednik? Pa nećemo tako, ne. Ja da maštam o čemu vi mislite. Ako hoćete recite, ako nećete nema problema. Miran Krkobabić. Pa nemojte to opisno, nego konkretno pričamo ovdje ime i prezime, pa da znamo na šta mislite. Znači, juče vaša televizija nije bila na trgu Pašića. Nije, a? Otkud znate? Pa znam. Dobro. Hvala puno na javljanju, u svakom slučaju. Znate, ja moram na jednu stvar tu da prokomentarišem. Mi imamo zabludu koja se održava i pogrešnom upotrebom termina da imamo penzioni fond. Mi zapravo nemamo penzioni fond. Mi imamo instituciju koja se bavi dodelom penzija, recimo jedan penzioni bojler, gde pare iz budžeta od doprinose idu i onda se preraspodeljuju penzionerima koliko tih pare ima, s tim što država još iz budžeta dodaje na ono. Tu je problem nataliteta onda, jer znači oni koji sada rade plaćaju penzije onima koji su juče radili. Ali juče je bilo mnogo više ljudi zaposlenih, veći natalitet bio, manje iseljavanje. Danas vi imate malu radnu snagu, relativno aktivnu, i veliko iseljavanje u uslovima niskog nataliteta. I znači, za 20 godina, 30, penzije će biti mnogo manje, jer neće imati ko da ih financira. Jer penzioni fond, koji je posle Drugog svjetskog rata ukinut, posjedovao je jako mnogo nekretnina, lokala po Beogradu, hotela, akcija. To je bio koncept penzionog fonda, znači da se stvara imovina, i od rente, od te imovine, od dividendi se isplaćuju penzije. Komunisti su to kasnije nacionalizovali. Mi tokom ove takozvane tranzicije nismo ponovo stvarali penzioni fond, da smo deo imovine odvojili da bude vlasništvo tog fonda i da se onda iz toga financiraju sutra penzije. Mi to nismo uradili, već smo zadržali taj Bizmarkov sistem, da vi i ja sada izdvajamo nešto što ide za penzije ljudima koji su sada već otišli u penziju, a nama će neke sutra generacije, a tih mlađih generacija sve manje. Taj fond je otišao, nekada je bio. Taj fond nestaje. Znači, nismo izvršili reformu fonda na način da stvorimo posebnu instituciju. Ja stvarno ne znam šta ćemo mi raditi. S ovakvim natalitetom, ključ našeg opstanka i nestanka, biološkog, nacionalnog, socijalnog, u sferi socijalne politike, penzija, je natalitet. A mi imamo natalitet takav da 34.000 godišnje nas više umre nego što se rodi. To je ključno pitanje kojim država treba se baviti. Ako ja nešto zameram vlastima, i ovim i prethodnim, to je što bagatelišu to i ne rade dovoljno na tome. Znači, to mora bude prioritet. Ako treba, kao gospodin je rekao svoje vremeno, ne treba da izdvajamo za vojsku. Ja mislim da treba da izdvajamo. Ali jedina stvar zbog koje ne bi izdvajao ni za vojsku, ni za bilo šta drugo,
to je finansiranje nataliteta. Rusi imaju dobar zakon koji se pokazao uspešnim. Daje se materinski kapital, kako oni to zovu, 10.000 evra za drugo i treće dete. Taj novac ne možete potrošiti bilo kako. Možete ili da koristite za stan u malim mestima, to dosta znači. Ili za neki biznis, ili za sve što treba za dete. Sa tim sredstvima Rusi su došli do toga da im je danas natalitet na nuli. Uspeli su od minusa koji je skoro bio milion godišnje, da dođu do nule. To je uspeh. Naravno, nisu uspeli u Moskvi ili Petrogradu, jer tu su ljudi relativno bogati i ne znači im ništa 10.000. Ali u provinciji su mnogo uspeli. Mislim da bi i mi mnogo uspeli s tim novcem. Često govorimo, čak i ako nas ne prime u tu Evropsku uniju, ili ako ne, iz nekih razloga ne ostvari, da ćemo u ovom procesu približavanja Evropskoj uniji doći do mnogih dobrih zakona ili načina i sistema kako to funkcioniše u Evropi i da ćemo tu da profitiramo na taj način. E sad vas pitam sledeće. Pročitali ste mi pitanje koje nisam ni postavio, ali ste ga delimično odgovorili. Da li postoji, kada je to rusko zakonodavstvo, nešto što bi mogli da prepišemo, poput recimo ove brige o natalitetu, i da li ima još takvih stvari na koje bi mogli da jednostavno primenimo ovde i da o njih nešto prepišemo? Ima sigurno i u Rusiji, i u Kini, i u Americi dobrih zakona koje možemo prepišemo, ali nije samo stvar u tome da prepišete zakon. Primenimo. Da ga primenite, da znate da ga primenite. Mi usvojamo svaki dan tolke zakone da bi verovatno bili najnaprednija država. Ali treba to primeniti. To je veći problem. Mi možda i žurimo u usvajanju tolikih evropskih zakona, a ne možemo onda i da ih apsorbujemo niti da ih prilagodimo našim potrebama. A što se tiče nataliteta, znate, ruski zakon je dobar, ali i ruske okolnosti to omogućavaju. Vi u jednoj Nemačkoj možete takav zakon da imate. Nemci imaju zakon da daju mnogo više novca i ništa ne postižu, jer su već bogati. Vama je potrebno da je populacija relativno siromašna, nažalost kod nas jeste, i onda taj novac nešto znači. Čim ljudi počnu mnogo bolje da žive, onda hedonizam još više ode i onda neće da imaju decu ne zato što nemaju novca, nego zato što im remete im deca njihov način života. Nešto mi govori, a mislim da sam pravo, da je sada Banja Luka tu i da je naš stalni saradnik Peđa iz Banja Luke tu takođe. Izvolite. Dobar dan, pozdrav vama Nešo, koji imate tri voćke različite u vrtu i Žodri, patriot je rođenom u rodini. Četiri pitanja, kratko. Ajde. Zašto je toliki pritisak na Stefana Karganovića? Pod dva, da li Žodra zna koliki pritisak trpi Dodik i od svoje pozicije i opozicije? Pod tri, neka objasni svoju geopolitičku analizu pomalo ljudima o istambulskom duhu i budućoj suradnji Turske i Rusije tek negde posle. I hoće sačuvati matica ti 11.000 hektara koje bi Zagreb htio da oduzme negde uz Dunav, takozvani Piranejski slovenački zaljev. I pozdrav, prijatelj. Prijetno. Sad ovo prvo ja nisam shvatio. Što se tiče Stevana Karganovića, Stefan Karganović. Ja stvarno ne znam pod kakvim je pritiskom, jer ja čitam njegove tekstove u pečatu gde i ja pišem. Kad čitam pečat i svoju kolumnu, vidim i njegove tekstove. Znači, moguće da i onim medijima gde nemam pristupa ni ja. To su razni globalistički, antisrpski mediji gde svakako ne možete... Baš briga i da imate. Naravno, gde ne možete da imate pristup ako zastupate drugačije stavove. Dodik. Što se tiče Dodika, Dodik jeste pod strašnim pritiskom, jer je Dodik... Znate, ja neću uopšte da ulazim u to da je Dodik dobar ili loš u domenu unutrašnje politike. Sigurno ima mnogo mana kao i kvaliteta, kao što mnogo imana i kvaliteta ima i njegova opozicija. Ali ono što je razlog što njega grdno Zapad napada, pokazao se kao ozbiljan protivnik kad se radi o odbrani institucija Republike Srpske. Znači, Dodik je nekada sarađivao sa Zapadom, kad se učvrstio na vlasti, promenio je potpuno kurs i zna kako Zapad funkcioniše. I onda je našao mehanizme da im se efikasno suprotstavi. Nijedna institucija Republici Srpskoj nije oteta od kad je on na vlasti. Znači, i to je njegov veliki plus. Što se tiče unutrašnjeg stanja u Republici Srpskoj, tu sad ne bi ulazio. Sigurno ima pluseva i na njegovoj strani i na strani opozicije, kao i minusa. A gospodin je pitao pod kakvim je pritiskom i svojih saradnika. Pa verovatno i tu ima, kao što ima i oko Vučića mnogo, kao što je bilo ranije oko Tadića, mnogo koji koriste položaj za lične neke svrhe i kompromituju onoga koji je frontmen čitave priče. Znači, ali to je tako, uvek bilo i bit će. I nikad ne znate da vam veću štetu prave mangupi u vašim redovima ili protivnici. Istanbul, Rusija. Istanbul, Rusija.
Znate, Rusija i Turska neće brzo uspostaviti saradnju, pogotovo neće biti saradnje kakva je juče postojala. To je gotovo. Ali postepeno će se ipak normalizovati odnosi, zato što Rusiji ne treba još jedan veliki protivnik kakav Turska može da bude. Turska se jako osilila. Erdogan, ne treba zaboraviti njegovu izjavu iz 2018. koja je mnogo toga objašnjava. Rekao je, mi smo pokretani duhom koje stvori Otomansku imperiju. A ne treba zaboraviti ko je to duh. To je duh Gazija. A Gazije su fanatični borci za islam. Tadašnja mala kneževina otomanska na granici hrišćanskog sveta u 14. veku postala je stecište avanturista iz čitavog muslimanskog sveta, Gazija, koji su bili spremni da vode permanentni sveti rat protiv hrišćana. Na osnovu toga stvorena je velika imperija. Drugim rečima, šta nam poručuje Erdogan? Ne da više se radi o neotomanizmu, radi se o direktnom otomanizmu, radi se o agresivnoj politici proislamskog tipa, tako da nije ni čudo što je Turska podržavala islamsku državu, što je sponzor islamske države. Rusija je morala na to da reaguje i raspalila je Tursku jedno 2-3 šamara žestoka. Turci imaju ogromnu materijalnu štetu, meri se više desetina milijardi evra. Pokazali su im Rusiji ko je zapravo ko u regionu, jer Turska ni u svom okruženju u Siriji ne može da se nosi sa Rusijom. Rusija je tu matirala i Tursku i Sjedinjene Američke Države. Sada će Rusija posle svega ovoga ponuditi Turskoj normalizaciju odnosa. To je kao kada se potuku dvojica momaka, jedan prebije drugog, pokaže da je on mnogo važniji, a Rusi su posredno prebili Tursku. Znate, to što su Turci jedan avion obavorili, to ništa ne znači. Posle toga su Rusi dovukli trupe, da Turci ni ne pomisle da lete iznad Sirije, a Rusi su obavili posao. Slomili su Maltan islamsku državu, konsolidovali su Asadovu vlast. Sada će Rusi ponuditi Turskoj normalizaciju odnosa, ali na novim nekim parametrima, uz neke nove parametre gde se zna ko kosi, a ko vodu nosi. I to je ključno. Ono što, ali opet, znate, jako je bitno jednu stvar imati u vidu. Dobro je što je Rusija razbila iluziju da s Turskom može graditi strateško partnerstvo. Pre 10 godina, kada analizirate ruske geopolitičke spise, Rusi su polazili od toga da će Turska u jednom momentu krenuti putem geopolitičke emancipacije od Amerike i da će takva Turska se približiti Rusiji i da će zajedno s Rusijom moći da bude faktor promjene odnosa snaga na Balkanu, da Rusi utiču na pravoslavce, to jest na Srbe, Turci na muslimane u Bosni, u Raškoj oblasti, na Kosovu i Metohiji, i tako da postepeno istisnu američki uticaj. I onda se Rusija i Turci dogovore oko nekih stvari. Za nas je to čak opasnije od jakog američkog uticaja, jer Amerika će otići jednog dana i NATO će propasti, ali Turska, ako nam se instalira ovde, ona ostaje, jer ona ima mnogo veće uporište. Deo muslimana u Bosni i Hercegovini, na Kosovu, u Albaniji, identifikuje se s Turskom. Ne treba zaboraviti da su naši muslimani još pre 50-60 godina sebe govore su Turci, u političkom smislu. I takva Turska može da nam bude omča oko vrata. Zato je važno što su Rusi razbili iluziju da mogu strateški grade partnerstvo s Turskom, ali žele taktičko partnerstvo. To taktičko je i nama dobro. Ajmo sad na to. Ali prvo vi, naravno, svetljava moja lampica koja kaže da neko čeka pored telefona, a mi ćemo sad saznati ko. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Ja bih vas zamolila u vezi penzijanog fonda za vrijeme Tita, ovaj gospodin, da ne kažem drug, on stalno priča o Rusiji, o Tursku, je ovo, ono, i tako dalje. A ko je? Na koga mislite? Na mog gosta? Molim? Na koga mislite konkretno? Na mog gosta ili na koga? Na vašeg gosta mislim. Tako konkretno. Nećemo da. Mi istoriju, znamo mi istoriju dobro. I šta hoćete da nam drugo, kažete? Vi znate dobro i svi znamo dobro da je penzioni fond bio najbogatiji fond u ex-Jugoslaviji za vrijeme Tita. Penzioni fond za vrijeme Tita nije postojao, nego je bio veći natalitet i mnogo više se novca izdvajalo zbog toga. Imali ste u Srbiji 80. godine 121 rođenih, što je rezultat prethodnog nekog perioda. Gospodje, da znate istoriju, znali bi da je titoizam najveće zlo. Zbog titoizma smo tu gde smo. Kad kažete Tito, to isto kao da ste rekli Ante Pavelić ili Hitler. Tito je najveće zlo srpskog naroda zbog toga što smo ga sledili i zbog toga što mnogi Srbi i dalje robuju titoizmu, tu smo gde smo. Dok to ne izbacimo iz glava, ovako će nam biti. Kakvi penzioni fondovi? U komunizmu nije bilo penzionih fondova. Ja sam vas da ne upadate me u riječ. A vi... Ali morate da skratite malo, molim vas. Molim vas, vi stanite malo. To se zna da je Tito fond bio najbogatiji fond. Gde je imovina Titovog fonda? A sad Krkobabić novi
sad nam oduzimaju penziju i to dobro nam oduzimaju penziju. Ja, molim vas, ja znam da ste vi obrazovani i sve, ali nemojte nam sad pričat priče o natalitetu, ovo sve mi to znamo. A nego šta ćemo, hvala to ja ću isto da uvijek da pričam. Hvala vama, trpinju. Hvala vama. Znate, hvala vama, gospođo, zaista vam hvala što ste se javili. Znate, to su strašne manipulacije. Ljudi nisu loše živjeli u jedno vrijeme za vrijeme Tita, to su činjenice. Ali su živjeli na račun sutrašnjeg dana. Znači, ovaj dan. Pogledajte, Titova Jugoslavija je imala dugove preko 20 milijardi ondašnjih dolara. Kada prema cijeni zlata i paritetu kupovne moći to prebacite, to je sad kao da je sad preko 100 milijardi evra današnjih. Tito je zaduživao se, narod je od toga imao izvesnu korist, imali smo iluziju da dobro živimo. Dok smo imali tu iluziju da dobro živimo, rasparčavali su Srbiju, stvarali su lažne nacije, stvarali su prvo crnogorsku naciju i neku crnogorsku republiku, stvorili su posle muslimansku naciju, stvorili su pokrajine Srbiji, srpski narod u Hrvatskoj je postepeno marginalizovan. I tako, pojeli smo svoju budućnost. Dok smo kupovali razne krpice koje nam je Tito davao tako što se zaduživao i tako što nam je budućnost krckao, razarao nam je nacionalni identitet, razarao nam je državu. I sad imate mnoge koji kažu pa mi smo lepo živjeli za vrijeme Tita. Pa zato što ste lepo živjeli za vrijeme Tita, sad loše živite. To vam je ceh titoizma. I dobro bi bilo da narod malo više o tome misli. Ko mi kaže Tito i nešto pozitivno o Tito, taj isto kao da je nešto rekao Ante Paveliću. Jer to su dve strane istog procesa zatiranja Srba i srpskog identiteta i srpske budućnosti. Ajmo sad ovako, premijer Medvedev uskoro dolazi u Srbiju. Vi ste često na toj relaciji Beograd-Moskva. Recite nam sada šta mi možemo da očekujemo od Rusa, šta oni od nas u stvari očekuju? Znate, Medvedev će u Beograd doći posle izbora. Doći će, znate, to je velika stvar, kada dođe premijer jedne od dve najveće svetske sile, to je prvorazredni događaj. Kad nama dođe neki trećerazredni političar iz Amerike, mi od toga pravimo feštu. Kad nam dođe premijer Rusije, kao da je nešto normalno. Nije normalno. To je ogromna čast i ogromno priznanje maloj zemlji. A šta Rusi od nas očekuju? Rusi od nas očekuju pre svega da radimo ono što sad radimo. Da nastavimo da vodimo izbalansiranu politiku, da ne uđemo u NATO. Rusi od nas ne očekuju da se okrećemo njihovim vojnim savezima, da ulazimo u njihove vojne saveze, ništa nas ne pritiska. Samo žele da se ne okrenemo protiv Rusije. Juče sam bio na konferenciji sa gospodinom Kosačovom. On je predsjednik spoljnopolitičkog odbora Ruskog senata, jedan od petro najmoćnijih ljudi u Rusiji. Znači, bili smo na konferenciji posvećenoj bezbednosti Balkana, odnosno bezbednosti Evrope. Naziv je Senka terorizma nad Evropom. Tu smo bili Nenad Popović, ja, gospodin Kosačov i još jedan senator na pres konferenciji u Medija centru. I tu je Kosačov se zahvalio Srbiji i Srbima. Jeste, je zahvalio što nismo uveli sankcije, što nismo potpali pod uticaj Zapada do te mere da se okrenemo protiv Rusije i rekao nama je to dovoljno. To je nama gest maksimalnog prijateljstva. Mi shvatamo vaš geopolitički položaj, znamo da ne možete mnogo više, ali ovo što radite za nas velika stvar i odajemo vam priznanje. Rusija to želi. Ono što bi svakako Rusiji bilo drago, to je da i centar u Nišu dobije sličan status kao što je dobio NATO. Mislim da je to korektno da i Srbija prihvati da izađe u susret na taj način, bez obzira koliko na Zapad prihvata, pritiska, ali ne treba misliti da će Rusi na bilo koji način se ponašaju kao zapadnjaci. Ovdje se stvara jedna propagandna šema, jedan kliše od strane zapadnih medija i zapadnih organizacija. Kao sad nas Rusi vuku za jedan rukav i pritiskaju nas, a Zapad nas vuče za drugi rukav i pritiska nas. Rusi nas ne vuku za rukav i ne pritiskaju nas. Znači oni nas ne teraju da mi nešto radimo protiv svojih interesa. To radi samo Zapad. Rusima je važno da mi gradimo svoju zemlju da bude što uspešnija Srbija i da se prema njima korektno odnosimo i to je to. Dobro, i sada da se malo posvetimo i ovom najnovijem sukobu, da vidimo sa kakvim ciljem i zašto se to baš sad dogodilo. Azerbejdžan i Armenija, upravo ste rekli da je Kosačov i to nešto prokomentarisao. Da, Kosačov, pričali smo pre emisije, Kosačov je u izlaganju se osvrnuo na krizu između Armenije i Azerbejdžana. Gledajte o čemu se tu radi. Postoji jedna oblast na Gorni Karabah. Tako oblast je. U kojoj su Jermeni većina. Ta oblast je prvo pripadala Jermeniji, pa je onda administrativno od strane komunističkih vlasti dodeljena Azerbejdžanu. To je isto kao da je naše Kosovo dodeljeno Albaniji, a Srbi su većina
na primjer, na severu Kosova. I sad Srbi ne žele da budu tu u sastavu Albanije, da je Albanija bila deo Jugoslavije, Jugoslovenske federacije. Naprosto, istorijski jermenska zemlja, etnički jermenska zemlja, znači, za razliku od Kosova gde su Albanci naseli i proterali Srbe, ovde su Jermeni opstali kao većina, dodeljena je Azerbejdžanu. Kad je počeo raspad Sovjetskog saveza, Nagorni Karabah se izdvojio iz sastava Azerbejdžana, došlo je do rata. Danas je situacija takva da Jermeni kontrolišu taj deo i Jermenija je ruski saveznik. Jermenija je član ODKB-a i bliska Rusiji. Radi se o hrišćanskom narodu, bliskom civilizacijski u svakom pogledu Moskvi. Moskvi, tako je, da. S druge strane ima Azerbejdžan, oni su etnički Turci, muslimani. Azerbejdžan vodi politiku da nije direktno u zapad, jer zna da bi izazvao neprijateljstvo Rusije, video kako je prošla Gruzija, ali opet nije saveznik Rusije i mnogo je bliži zapadu nego Rusiji. Po svemu sudeći, Turci su sad nahuškali Azerbejdžan, tako je Kosačov i rekao, da započne ovu avanturu da bi izazvali ratni požar na granici Rusije, da bi Rusiju upleli u jedan novi sukob, ali mislim da se to neće desiti. Odmah je Putin nazvao predsjednika Azerbejdžana i rekao mu par reči. Posle tih par reči, predsjednik Azerbejdžana je verovatno naredio svojim trupama da stanu. Jer Azerbejdžan je prebogat naftom i mnogo novca je uložio u vojsku. Ne bi Jermenija lako mogla da se nosi sama sa Azerbejdžanom. Morala bi Rusija da interveniše, onda je to globalni problem. Ali verovatno je Putin njemu par stvari, Alijevu, mlađem, par stvari rekao na uvce i on je onda naredio svojim trupama da se smije. Ima toga to na uvce, ima, jel da? Pa rekao bi da ima. U tom slučaju da. Rekao bi. Imate, ajde, da se navodimo 45 sekundi za to što želite, ako možete da spakujete u to, možete, ako ne, onda nam recite halo, izvolite. Mogu. Izvolite. Mogu. Hvala lepo. Izvolite. Slažem se sa procenom ovog komentatora da je Tito bio za srpski narod onako kakav je bio i tako dalje, nego sada vidimo oko ovih izbora procenu Šešeljeve stranke. Ajde. I rezultat, to me interesuje. Niste više. Da li može Šešelj da zauzme treće mesto? Da li Šešelj može? A ko je drugi? Drugi SPS. A prvi? Prvi SNS. Znači, vi znate prvo i drugo mesto, ovdje vidimo treće. Yes. Mislim hvala puno. Mislim da je gospodin vrlo analitički pristupio stvarima. Prvi će sigurno SNS svojom koalicijom biti, drugi će SPS. Ja lično mislim da će Šešelj biti treći. Ja stvarno mislim da će Šešelj, mala će razlika biti između njega i Demokratske stranke, ali mislim da će biti jači od Demokratske stranke i da će ne samo preći cenzus, nego će radikali biti na trećem mjestu. Ajmo dalje, četvrto, peto i šesto. Verovatno je zaočekivati da četvrti bude Demokratska stranka. Može? Pa četvrta, znate, ali to su male razlike, ne znam, radikali mogu da uzmu na primjer 7-8% ili 6,5%. Demokrate će uzeti manje od toga, rekao bi. Što se tiče... Ko još prelazi drugim rečima? Za koga mislite da će preći cenzus? Samo sam siguran, pro moje proceni, da će preći cenzus SNS, SPS, radikali i Demokratska stranka. A ostali? Ostali, na granici su koalicija Čanak, Tadić i Čeda Jovanović. Za njih verujem da će i oni preći cenzus. Jel da? Mislim da hoće. I na granici je koalicija DSS i Dveri. Za njih teško je sad reći, jer koliko Šešelj raste, toliko verovatno oni gube deo... To je to glasačko telo, jel? To je, pa znate, Šešelj uzima deo glasača i SNS-u, uzima... I SPS-u. SPS-u, uzima svima pomalo. Ali to pomalo kad uzme, najviše pogađa onoga ko je najmanji. A najmanji je koalicija DSS i Dveri. Plašim se da rast Šešelja njih će potopiti. I ovo je svašta nešto još nismo rekli, ali me zanime samo vaš komentar u par minuta koliko vidim. Kako se sve to igre igraju da je Boris Stefanović morao da se prekrsti u Borko zvanično da bi mogao da nastupa na ovoj izbori. Ste čuli za to? Da, čuo sam. Njega ljudi znaju kao Borko Stefanović, sam se predstavio. Kao što mene mnogi znaju kao Dražan Đelković, a ne Dragomir Đelković. I sad kojim slučajem da ja hoću da budem na listi negde Dražan Đelković, ja bi morao da promenim ime. A on je promenio, kažu. On je promenio. Vi na listi možete da budete upisani onako kako on stoji u ličnoj karti. I on je promenio ime da bi bio Borko na listi. Radi se o nečemu što je marketinški potez. Malo je čudno kad čovjek menja
ime, ali s druge strane i to je legitimno i to je prihvatljivo u političkim borbama. Ali niste optimista pretjerano da će sa, i ovako i onako... Ne, nema šanse, njegova levica nema šanse nikakve na izborima. On sad radi verovatno za budućnost, sad pokušava da postigne neki procenat, ne znam, ako dobije 1,5% glasova, to je velika stvar, veliki kapital za neke nove izbore da uđe u koaliciju neko. Da li smem da kažem da je putujete? Smete u Moskvu, idem na konferenciju koja će se baš baviti geopolitikom Kavkaza i paralelama između Kavkaza i Balkana. Ovo što se dešava između Jermenije i Azerbejdžana, kako upravo se to projektuje na Balkan, kako dešavanja kod nas se projektuju na Kavkaz i koji za svega toga stoji. A dobro znamo, stoje Amerikanci koji zakuvavaju. Dražo, srećan put. Hvala i vama. Pozdravite na Moskvu. Hvala. Hvala vama još jednom. Idemo na vesti, a onda posle toga ovde je Belkom i gosti.